Ja ću da gledam groblje, meni groblje najviše smeta. Znate šta, ako ovi pregovori koji su pred nama budu tako rešeni da budu nepovoljni po nas Srbe i srpski narod, onda ćemo i mi najverovatnije, ako to bude neprihvatljivo, posle toliko godina ovde, pošto smo jedna od najstarijih porodica, verovatno biti prinuđeni i da napustimo ovaj grad. Ovo će uvek da bude srpsko i mi nećemo se selimo nigde. Nek prihvate šta hoće, mi ćemo izdržati. Samo jedna ona plava, recimo. Prodaje onako kao što znaš. Srbija treba da zauzme jedan oštriji stav. Ja bar to mislim tako. To je moj ličiš. Sad šta drugi misle, ne znam. Ali nekako je suviše meka išla na ove pregovore. I suviše su je mnogo dirigovali sa strane. Ja bih vas pitao, šta mi mislite, jer imate toliko iskustva s ovim narodom. Da nećemo prihvatiti nikakve kosovske zakone, odnosno albanske zakone, nećemo prihvatiti albanske institucije ni bilo kakvu integraciju u kosovski, odnosno albanski, ustavno-pravni poredak. A vidjet ćemo. Pa da, ne može Beograd baš da prekine. U slučaju pokušaja nametanja, da ćemo mi formirati skupštinu severnih opština u okviru Republike Srbije, koja će biti otvorena, naravno, za ulazak i ostalih srpskih opština južno od Ibra. Hvala.